Samo jedna reč, objašnjava ovu utakmicu. Štet, imali ste u prvom poluvremenu brojne prilike, izlazili 4-1, mnogo toga se događalo u vašu korist, da bi na kraju, posle vođstva Vlasina se konačno probudila, vaši su pali, očigledno nedostatak treninga ili ne znam čega, tek nezasluženost izgubili. Šta da kažem u ovom trenutku, sigurno da nije lako. Imali smo svoje šanse i jako smo ušli, moram da kažem, u utakmicu bez pravog napadača. Videli ste, Nikola Đerović nije mogao da dođe. Mi, nažalost, u ovom trenutku drugog golgetera nemamo. Nikole nema. Nemamo, ja sam siguran da je on bio na terenu, da bi sasvim drugačiji rezultat bio iz razloga što on ovakve šanse retko propušta, ali bože moj, šta da radim. Možda smo platili na kraju danak na iskustvu, mlada ekipa. Vlasina se vratila našim greškama, moram da kažem, ali mislim da se na kraju krajeva sa ovako mladim timom nismo obrukali, idemo dalje. Teško jeste, boli, ali moramo da se dignemo iz ovoga i da igramo. Upravo tako, glavu gore, bit će boljih igara.